Znači može, a počinjemo, a? Može. Ajde. Znači, bra. Ajde. Bra. Ajde sad ono ovako. Ono kao, ajde. Ajde, tako, bravo, tako. Tako je. Ajde. Bravo, mašin. Stani sad crnu gomu, ono, ali polako, lagano. Razumiješ? Ajde, makni rukavice. Ako može neko... Znači, bra. Gore, još gore. Bra, još gore. Bra, ajde sad, ajde. Ajde, jako sad, ajde, ba. Ajde sad novu, ponovo, ajde sad novu se. Ajde, još jedno. I ajde još jedan, loše je to. Bravo.